Autora knjige, Bekima Petruja, svi vi ovdje, a vidim da nema generacije koja ne može da ne zna o kome se radi, ne treba sigurno, niti je ikada trebalo posebno predstavljati. Mislim, čisto kao uvod u priču, da bi bilo lepo i interesantno pročitati ono što je zvanična biografija stavljena na korici knjige, vrlo je kratka, a dobro je kao uvod u priču. Dakle, Bekim Pekmil, rođen u Sarajevu 1936. umro u Beogradu 2010. bio je jedan od najvećih glumaca bivše Jugoslavije. On je prvi akademski filmski glumac koji je igrao u pozorištima i na filmu širom zemlje. Detinjstvo i dečaštvo proveo u Prizrenu. Posle završene gimnazije prelazi u Prištinu i postaje deo ansambla oblasnog narodnog pozorišta. Godine 1956. u Beogradu upisuje Akademiju dramskih umetnosti Oce Gluma u klasi profesora Mate Miloševića. Bio je član Jugoslovenskog dramskog pozorišta do 1967. godine, kada ga je svojevoljno napustio. Sarađivao je sa najvećim imenima jugoslovenske i svjetske kinematografije i postao naša prva autentična internacionalna filmska zvezda. Glumio je na srpsko-hrvatskom, albanskom, italijanskom, engleskom, francuskom, romskom, turskom, makedonskom jeziku. Snimio je više od 50 igranih filmova. Godine 1987. povukao se iz javnog života, predosjećajući da organizovano širenje međunacionalne mržnje vodi neminovno ka krvavom bratoubilačkom ratu naroda bivše Jugoslavije. Prvi deo svoje autobiografije, Blistavo i strašno, objavio je 2001. godine. Sa glumicom Brankom Petrić, s kojim je bio u braku od 1968. do kraja života, ima dva sina, Uliksa i Hedona. Bio je primjer i ponos svoje zemlje. Beli Bora u Skupljačima perija i Odisej i jedini internacionalni glumac iz istočnih zemalja koji je gotovo 20 godina snimao na zapadu. Njegov pepeo je rasut po Bistrici. Pa dobro večer. Dobro večer. Na albanskom se kaže Mir Brama. Dobro. Kao zbog Bekima. Mir Brama. Da. Dobro. Dakle, prva knjiga koja, kako kažem, izašla još 2001. godine, upravo govori o dečaštvu, detinjstvu i odrastanju Bekimovom na Kosovu, u Prizrenu i završava se sa 1955. godinom. Napisao je Miljenko Jergović u jednom svom tekstu da čitalac sa ovih prostora, pogotovo čitalac iz Srbije, više može da sazna iz te Bekimove knjige o tome kako je izgledalo Kosovo i kako ti dani na Kosovu su proticali i uopšte o albanskom društvu u to vreme ili kosovskom društvu, pošto se naravno ne radi tamo samo Albancima, da više može da sazna iz te knjige nego iz maltene celokupne literature koja je izašla u prethodnih 90 godina na ovim prostorima o Albancima sa Kosova i Kosovu uopšte. Budući da vi kao Bekimova supruga naravno poznajete one od aktera prvog dela knjige koji su u to vreme, koji su živi i dan danas ili do skora bili živi, ja moram da napomenem da ljudi koji ne znaju i koji će naknadno čitati knjigu, bi trebalo da znaju da Bekim potiče iz jedne vrlo interesantne i u krajnjoj liniji nipošto tipične albanske porodice. Građanske porodice. Građanske porodice, a građanski sloj na Kosovu prosto nije bio tako razvijen kao možda u nekim drugim sredinama i da je prosto rastao pod okriljem oca koji je bio za to vreme, a i za današnje vreme moglo bi se reći, izuzetno obrazovan čovek. Govorio je više jezika,
bio vrlo angažovan čovjek, što je dovodilo i do raznih problema i njega i porodicu. Naravno. Režimi su se menjali, a problemi su ostajali. Pa eto, možemo možda odatle od tog nekog porodičnog okruženja Bekimovog da počne. Vrlo interesantno kako je Bekim počeo uopšte to da piše. Ja sam bila ta koja je stalno nešto zapisivala, pa vodila neke dnevnike, pa nešto, a od njega ni pisma, ni razglednice, recimo, ajde tako da se našalim. I na jedan put, valjda, to se dešava posle smrti njegove majke, on vidim, sedi, drži na krilu, sedi u fotelji nekoj ovako nižoj i drži na krilu jednu dasku i neku svesku i vidim, počeo nešto da piše. I ja kažem, pa šta tu pišeš? Pa evo, kažem, pišem prosto moja sećanja, samo ono čega se sećam. Ja kažem, pa daj pročitaj mi. I kad sam ja to pročitala, znači prvo jedno 4-5 stranica, pošto je on rođen u Sarajevu i tako knjiga i počinje, sećajući se sarajevskih dana, kao, mislim, dečarca koji ima možda 2-3 godine, ja kažem, pa to je tako divno, molim te nastavi, i tako je on u stvari počeo da piše, znači svoja sećanja i kao što ste vi rekli, svoje dečarstvo, znači rođen je u Sarajevu, onda pošto počeo je rat, oni žele da se vrate na Kosovo, pa onda završavaju jednim delom u Albani, pa se onda ponovo vraćaju na Kosovo, to je sada, ja kažem, mi smo imali isto detinjstvo, odnosno iste okupatore, zato što tada je Kosovo pripadalo Albaniji, a Albanija je bila po Italijanima, a ja sam živjela na Sušaku, odnosno na Rijeci, koje isto su zauzeli Italijani, tako da su naši okupatori bili slični i imamo i neka slična i sećanja baš u vezi te italijanske okupacije. I kao što ste rekli, pa ja sad ne bi dužila, uglavnom znači on opisuje stvarno i kad bi u razgovoru sa braćom, jedan brat rekao ne, ja mislim da je bilo ovako, Bekim je rekao ne dolazi u obzir, ja se tako sećam, znači on je sledio apsolutno i zapisao samo ono čega se on seća. Nije hteo ni od koga da uzme recimo, da proširi neka poglavlja. Znači, kako bih kazala, ta knjiga je napisana sa iskrenošću jednog dečaka i ja sam mu govorila, pa daj, unesi malo naknadne pameti, ne, ja želim da to bude tačno onako i kako, znači, kako bih rekla, kako raste, kako on raste, tako je možda i njegova rečenica drugčija, ali samo u onoj, do onog nivoa dokle on misli da može da, recimo, ide misao ili sećanje jednog, iako on tada već ima i preko 60 godina, on želi da to bude misao i sećanje jednog dečaka koji, recimo, ima u tom času ili 15, ili 10, ili 18 godina. Tako je i drugu knjigu, isto, kako bih rekla, ništa ne komentariše, nego prosto zapisuje ono kako se dešava i čega se on seća. Knjiga, naravno da se meni jako dopada, ja mislim da je, ja ću da budem vrlo tu subjektivna, ja mislim da je to knjiga, jedna od najlepših knjiga o detinjstvu napisana i o dečaštvu. A ja sam onda, kad je on počeo da piše, ja onda krenem po bibliotekama ili knjižarama i uzimam knjige velikih književnika koji su pisali o svom detinjstvu. Baš da vidim kako to sada meni izgleda kad ja čitam recimo Maksima Gorko koji je divno napisao svoju knjigu o detinjstvu ili tamo neki italijanski pisac ili nešto. I onda ja čitam to Bekimovo i ja mislim, ja kažem u sebi, ovo je baš fino, baš mi se sviđa. Znači, hoću da kažem, išla sam baš namerno da poredim, zašto da ne? Ta knjiga će eventualno tada, ko je uopšte sanjao da će ona ugledati svetlost dana, ali ipak je ona pisana. E sad kad nešto zapisujemo i tako, pa možda negde u dalekoj podsvesti mislimo da će to možda neko i da pročita van onog najužeg porodičnog okruženja.
I tako je ovaj knjiga najzad onda dugo se mislio pa ko će da prošla je kroz razne peripetije, pa je bio i rat, pa je i najzad je ugledala na svetlost dana u izdanju sam izdata B92. I eto ona ima sad svoj život. Pa meni je, kako bi kazala, šta bi ja, da, ja mislim da Prizren, taj Prizren u kome je ovaj, koji čak je jedanput čuveni arhitekta Corbusier, koji je eto naišao i ove naše krajeve posle Dubrovnika i snimio i bio u Prizrenu, uvrstio ga tada u ne, možda čak 3-4 najljepša grada na svetu koji je on video. A zašto? Prizren, znači Bekim opisuje Prizren, taj koga se on seća, kroz Prizren, kroz prizrenske uličice su prolazili potočići. Maltene svaka kuća je imala svoj potok i onda znači ovaj, sad vaš potok odlazi u neko drugo dvorište, pa taj potočić u treće, četvrto, tako da je u stvari ceo Prizren na neki način bio povezan sa tim malim rukavčićima, potočićima, koji su se opet ulivali u tu Bistricu, da je on, mi to znamo odavno, kad bismo pričali kako ko želi da završi, on je rekao, moj pepeo će uvek biti u Bistrici, to je ta divna rečica koja prolazi kroz Prizren. I onda, znači, on je tako, kad vi čitate tu knjigu, vi vidite da je stvarno za jedno detinjstvo da se odraste. Uvijek je, ja mislim, detinjstvo je lepše provesti u nekim manjim gradovima ili gradićima, a eto, Prizren je baš bio prosto idealno mjesto da se odraste, da se živi u lepoti, da se doživi to sve što je on doživljavao. Onda recimo, znači, ako potočić ide kroz vašu baštu, vi ne smete slučajno, baka mu je rekla, ne smiješ ni da pljuneš u potok, iskrivit će ti se usta, jer taj potok ide kod suseda. Znači, taj potok služi za lepotu, služi da se hlade lubenice ili da se zaliva bašta. I to je njegova dužnost u njemu da se uživa. I naravno, kad je, kao što se dešavalo u mnogim našim gradovima, kad je tamo negde otprilike 46. 7. 8. Počeo da se gradi nova vrsta gradova, onda se preseca taj tok potočića da bi se kao gradile ulice, širile i najedanput Prizren je izgubio sve te potočiće svoje, a nisu oni samo zbog lepote, oni su bili sagrađeni zato jer kad naiđu velike poplave, onda se sva voda raziđe po potočićima i ne prima svu vodu glavna reka Bistrica. E sad, kad su ti presečeni, ti, kako bih rekli, te grane, kako on naziva kao srebrne grane duda nekog, kad su pre ne znam koliko, možda 20 godina, kad su naišle strašne poplave, onda naravno skoro Prizren da se potopi i srušen je jedan divan most koji je sagrađen u 16. veku i tako. Tako da nije to bilo samo zato da bi se hladile lubenice u bašti, nego bilo je smisleno urađeno zašto su ti potočići kroz Prizren. Eto, mislim, lepo je bilo i meni, iako smo to, kad je on počeo da piše, već smo toliko bili dugo zajedno, ali ja sam prosto knjigu saznala toliko novih stvari i nežnih i Boga mi i tragičnih i blistavih i strašnih, kao što je u krajnjoj liniji i svako. Ja mislim da svako ko se seća svog detinjstva i nekog svog života, ajde, u zavisnosti koliko ko ima godina, može da kaže i moje detinjstvo je bilo i blistavo i strašno, jer stvarno moramo da prođemo u tom odrastanju toliko i blistavih i strašnih momenata. Ne znam, prosto ja bi mogla da opisujem neke epizode, ali mislim da, ne znam da li je to u redu. Mislim da nije potrebno. Pa nije potrebno, da, možemo da se osvrnemo na jednu činjenicu.
Nekim se u znak protesta zbog svega što se dešavalo, odnosno tek počelo da se tako dešava, bez obzira na neke ranije incidente u nekad zajedničkoj nam zemlji, iz protesta se 1987. povukao iz javnog života i iz posla, što je, budući da smo i mi oboje glumci, znamo koliko je za glumca kada reši da prestane da se bavi svojim poslom, koliko je to jedna velika odluka i faktički ga u široj javnosti nije bilo sve do 2001. godine, da, kada je izašao prvi tom. Ali nije želeo, evo ovo je sad, znate, kad god je nešto, evo ja sam sad došla na promociju, kad je izašla ova knjiga prva, on uopšte nije želeo promociju i nije, recimo, da je možda živ, on ne bi meni dozvolio da ja dolazim da promovišem ovaj. Tako da i ova, naravno da su želeli izdavači da on, da to bude promocija, međutim, apsolutno, tako da i kad je izašla druga knjiga, isto nije bilo promocije, samo smo, moj sin Ulix i ja otišli na sajam i tamo smo bili, pošto je tada izašla. Govorim sad o drugoj knjizi, tamo je to, ja sam nešto i moj sin potpisivali smo, eto, knjige umjesto njega. U predstavi Rođeni u Ju, ja imam deo gde govorim, pošto je znači predstava govori o onome šta bilo kod od aktera u toj predstavi, od mene najstariji pa do najmlađeg glumca, kako smo mi doživjeli uopšte raspad Jugoslavije i ne u nekom sentimentalnom smislu, nego prosto mnogi životi su se izmenili i mnogo se štošta u sudbinama možda svih nas na ovaj ili onaj način, u zavisnosti koliko je ko imao godina, desilo. I onda ja pričam jedan deo, baš u vezi Bekima i kako se on u stvari, taj tekst traje 5 minuta, ja uvek gledam jako da slučajno možda ne traje 5 i pol, svako ima toliko prostora. Znači, ovo što ste pomenuli, kad je on odlučio da više ne izlazi pred publiku, ja se sećam toga dana, to je bilo tako, znači mi smo u kući i on kaže ja više neću da glumim, za mene nema više ni, sad je, to je, znači što se tiče naše zemlje, ja da izlazim pred publiku, a takve se stvari događaju, to ne dolazi u obzir. Za mene je umetnost i gluma i tako, ima mnogo viši, kako bih rekla, ima mnogo viši značaj i neku poruku i tako, ja na to ne mogu da prestanem. I ja kad sam to čula, znači on je bio još u najboljoj glumačkoj snazi, meni je to bilo tako strašno, u našoj kući, tu je bio slučajno se zadesio njegov brat, u našoj kući je bila, ali ja se čini mi se sećam, nedelju dana, to ni deca to nisu lako podnela, tišina. Svako je negde u svom ćošku, jer za mene je to tako bilo strašno, kao da je, u stvari kao što kažem i u toj predstavi, kao da su tada umirali svi likovi koji on mogao još da odigra. Znači to su 80. godine pred kraj, a 90-ih on je prekinuo i svoju internacionalnu karijeru. Opet i dalje su mu stizale ponude, on je čak, i to sam bila toliko, sam se obradovala, od agentkinje iz Rima stigne ponuda njemu, kaže, znaš, Talijani snimaju Derviš i smrt od Meše Selimovića i ti bi trebao da igraš Kadiju. I kaže, i on razgovara sa Rosanom i kaže, dobro, u redu, ajde, nije odbio. Znači, to su 90. To je bila, to je recimo 90. pardon, to je bila možda 95. I ja kažem, jao divno, i pita on svoju agentkinju, gde će da se snima? Snimat će se u Turskoj. Onda je odmah uzeo knjigu Meše Selimovića i gledao scenariju, a kaže, ma moram ja da vidim
ko zna, da li će Italijani znati to da snime, to je sasvim nešto, knjiga je fenomenalna. I onda je on onako jedno tri dana sve pratio prevod talijanski, pa pošto je odlično stvarno već govorio talijanski, pa onda tekst meše i tako, pa kaže nije loše, nije loše. I odem ja u pozorište, imala sam ja probu, ja se radujem, ja kažem divno, ja sam bila u Istanbulu, ti nisi bio u Turskoj, pa ćemo da vidimo taj divan Istanbul. Ja se već radujem što ću putovati s njim. I on kaže dobro, snimat će se tamo neko mesto konja. I vraćam se ja kući. I on kaže, sad sam razgovarao sa Rosanom, rekao sam neće. Ja kažem, pa jesi, pa zašto, pa... Kaže, gotovo je, nema više ni internacionalne nikakvih prihvatanja. I tako to se završilo. Ali, vidite kako je to čudno u životu. Možda, da je on nastavio da radi, on nikad ne bi napisao ove knjige. A rekao je da najvažnija stvar koju je on uradio u životu, nije govorio o drugoj knjizi koja govori o njegovoj karijeri, nego to je prva knjiga koju je napisao, gdje je naravno glavna ličnost njegova majka koja je podigla osmoro djece, koji su svi završili škole i postali izuzetni ljudi. Smatrajući da je to najlepše i najvažnije što je on uradio u svom životu. Tako da to su čudne stvari. Eto, znači, i onda je on prosto živeo. On je živeo normalno, znači za njega, on je stalno govorio, ja sam, znači, hteo je potpuno da se povuče, ali hteo ili ne, kad napišete neke knjige i tako, vi opet postajete, kako bih rekla, vidljiva ličnost. Ne može da bude potpuno nevidljiv i da ne postoji. A on je imao, kad je igrao Odiseja, on je onda znao da kaže, ja sam niko, ja hoću da budem niko. Jer Odisej kad naiđe na, ne znam da li znate svi priču o Odiseju, uglavnom on mora da ubije kiklopa koji ima jedno oko, da bi spasio svoje drugove, jer kiklop ih je taj džin strašan tamo zarobio u nekoj pećini i sad da bi spasio drugove mora da ga ubije. I on je njega oslepi, tako da je on spasio drugove iz pećine. I sad Odisej beži sa drugarima, a ovaj izbezumljen, minuti se kao da se isključene, a izbezumljen kiklop viče, ko si ti, ki se i tu, kaže na talijanskom. A Odisej odgovara, sono nessuno, to znači, ja sam niko. A ovaj kaže, ko si ti, ja sam niko. I onda, pošto je kiklop bio sin bogova, oni su njega pitali, pa ko je tebe oslepeo? Pa kaže, niko. I zato je to, jer po tome je Odisej bio poznat po svojoj lukavosti i tako. I onda bi Bekin govorio, ja sam niko. Ali ne sa patetikom ili nekom žalošću ili ne. On je smatrao prosto da ono što je uradio i što uradi, da je to i da to dalje više ništa ne treba da ima, kako bih rekla, još neki svoj dodatak. Ali eto, pomenula sam predstavu tu Rođeni u Ju i ja sam bila u velikoj dilemi, ja sam razgovarala sa rediteljem, ja kažem, da li ja imam pravo, s obzirom da se on potpuno znači oprostio i od jedne i od druge scene, da li ja imam pravo sa njega da dovodim na scenu u Jugoslovensko dramsko i da pričam o njemu? Koje ja imam pravo? Međutim, onda su oni na neki način ipak uspeli mene da ubede i ja mislim da je to u redu. Ja sam se njemu izvinila i rekla, znaš šta, i eto tako, tako da ja imam svoju priču u toj predstavi, kao što evo i sad ovdje stojim pred vama u vezi njegovih knjiga. A onda moj sin,
je rekao da papa je stalno želeo tu potpunu anonimnost i tražio od nas da mi to poštujemo, kaže, a način na koji je otišao, pa ti uopšte moglo da se to je drugo, da neko lepo, fino u krevetu mu se to desi, onda smo mi mogli to da ispoštujemo. Ali ovako nismo uopšte bili u mogućnosti, to je više bilo nemoguće. Kaže, tražio od nas ovo, a onda da je učinio tako da je morao ne da, da je prošlo anonimno, nego mislim, jel, to je bila vez koja je odjeknula u svim novinama. Čak su, mislim da su neke novine saznale pre, recimo, od mog sina u Americi. Eto, dobro. Kakav predlog imate? Imam predlog da sednete. Da sednem. Da sednete. Dobro, vozila sam se do ovde, da. 3 sata. Evo, ovo možete, vrlo će kratko. Dakle, između povlačenja iz javnog života i prvog toma protiče nekih 14 godina, da. A drugi tom se objavljuje 12 godina posle prvog posthumno, po izričitoj želji. Apsolutno. Nije hteo da, iako je već knjiga bila napisana i maltene je sve već bilo dogovoreno i onda je samo rekao, ne dolazi obzir, neću. I onda je rekao, dobro, to ćete ti i naš stariji sin. Ja kažem, pa čekaj, zašto već? Ne. Mislim, hoću da kažem, on je, kako bih rekla, bez obzira koliko god je on užasno mnogo radio i na sebi i u vezi svojih uloga, to su bile uvijek čitave studije. S druge strane, ako njemu kao neki klik kaže, e sada ne dolazi u obzir, ne, to se neće desiti, to se neće štampati, tako on je onda samo rekao, ne, to se neće štampati, gotovo. A sve je bilo maltene već i pripremljeno i cela konstrukcija u vezi štampanja. Znači, neko bi rekao, ma daj sada da štampam, otkud znam da li će posle biti mogućnost ili da li će biti interesovanje, tako. Mislim, on je prosto bio takav čovjek, njega te stvari nisu zanimale, kao što u samoj knjizi ima, recimo, u više navrata, kako je počela njegova internacionalna karijera, on tražio je naravno da on izmeni svoje ime, pa to je toliko fake me, pa pogotovo kod Italijana, oni ne izgovaraju K, oni su njega samo zvali signor Femiju, nikad nisu ni izgovorili Femiju. I onda znači kad je dobio veliku ulogu u Avanturistima, to je Paramountov veliki projekat, Dina De Laurentisa, onda je bilo, ali istinski, baš onako pritiska i čak je, oni su počeli snimanje, on je igrao čuvenu, mislim, autentičnu ličnost Porfirija Rubiroze, to je bio jedan od najčuvenijih playboya 50-ih godina. I onda oni kažu, prestali snimanje i kažu, Bekime, ti moraš da promeniš ime. On je rekao, ne dolazi u obzir, kaže, ali mi ćemo da nađemo nekog drugog glumca, kaže, nađite koga hoćete, a on posle tog filma treba kao da bude ne znam kakva zvezda. I onda je stopirano snimanje i oni čekaju. Hoću da kažem, bio je veliki igrač u tom smislu što je, znači, kako bih kazala, valjda je to neka vera u sebe, pa dobro, izgubit ću ulogu, nije važno, doći će nešto drugo. Ja sam vredan, ja ću da radim, ja imam talent. I tako su oni čekali i piše Bekim, popili smo već i sve kolače i ručali i sve se završilo, ovih još nema. I najzad su došli i rekao, pobedio si, ostaješ. Jer je to, znači, bilo možda svega jedno od 2 nedelje posle početka snimanja, tako da ne je bilo strašno. Jer oni su se užasno bojali i znate šta znači reklama tamo i tako i kako će sad taj jedan film koji je tada najviše novca uloženo u jednu produkciju, kao što su bili ti Avanturisti, i naravno da su producenti užasno se bojali da li će da im se vrati taj novac.
ali Bekim je isto tako se desilo u Španiji, kao ovaj, igrao je kauboja tamo u jednom ovaj, isto američkom filmu. Isto ne, ti moraš, kako ćeš ti igraš kauboja, kako te, da te predstavimo. I onda su no, isto su hteli da mu menja i on je isto zategao stvar do kraja i ostalo njegovo ime. Kaže, ja da promenim ime koje je meni dao moj tata, pa to nema šanse. Kaže, ja ti pristajem svoj narod, mislim, prosto je bio takav. Kako je inače počela Bekimova internacionalna karijera? Pa, apsolutno je počela preko skupljača perja, znači u Kanu. To je ovaj, da sad ima taj malo žensko, muško-ženski, žensko-muški ovaj moment. On je i sam rekao na jedan put da u stvari je, zahvaljujući ženama, počela u stvari i njegova ta, dobro, znači, što se tiče skupljača Berija i Belog Bore, to nema veze. Ali onda dolazi Kan i tu će biti u žiriju tada čuvena zvezda Shirley MacLaine. Naravno, mlađi ne moraju da znaju kako je ona bila tada zvezda. I tu dolazi do jednog njihovog, kako bih rekla, ono, kad je posle premijere, pa se onda tu prije, pa se tu pleše, šta ja znam. I onda su se oni fotoreporteri su i baš snimali onako maksimalno, a ja sam tada već njegova devojka. Ja sam naravno ceo ansambl Jugoslovenskog dramskog ga ispratio, jer to je bio veliki događaj da naš film ide u Kan. To se, evo, mislim, ne može mnogo filmova da se pohvale kad su bili u Kanu. I on je prošao tim crvenim tepihom i eto, onda su pisali da je to sad on imao veliku avanturu sa Shirley i tako, ali Shirley je odigrala ulogu u tom smislu što je, kad je supruga Luisa Gilbert, koji je režirao taj film Avanturisti, tražila jer je čula za Bekima, onda je ona preko Shirley došla do Bekima i našla Bekima. Tako da hoću da kažem, onda recimo kad je snimao sa Alan Gardner, sa kojom je stvarno jako u životu želeo da snima, nikad ženu nije vidio ništa, samo na platnu i smatrao da je ona, i stvarno mnogi kažu da je ona jedna najljepša žena na svijetu bila, nažalost umrla je, i ona, znači u tom filmu, koji su snimali u Austriji, ona treba da igra ženu od tog jednog junaka u filmu, taj koji nije važno sad, da vas time ne gnjavim. I onda su oni i njoj, pošto je bila ona takva zvezda, oni su njoj dali, kako bih rekla, jedan album sa glumcima, muškim glumcima i neka ona odabere koga hoće da ima za svoga tog nevenčanog muža sa kojim ima i dete. I ona okreće i kaže, oh, kaže, ko je, i vidi samu sliku njegovu. I onda se ona raspita ko je on, onda su mu rekli da je ona, rekli su da on igra u Avanturistima, a i onda oni pozovu Bekima da igra u tom, Engler, to je bio engleski film. I kad je Bekim nju pitao, a zašto si ti mene odabrala? Ona je rekla, na toj slici ličio si na Che Guevaru, a on je bio moj veliki prijatelj. I stvarno Bekim je, to je neki film tako, znači slike iz toga Avanturisti, da je sad Bekim tamo u nekoj ratnoj situaciji, tako je, znači stvarno fantastična slika. Znači to je više, kako bih rekla, u šali, da su žene jako mnogo odigrali ulogu, ali s druge strane, ono što je i rekao Šekspir, najvažnija stvar da se bude spreman kad dođe, kad nešto naiđe, nema i onda naiđe. E, ako niste spremni, onda ništa. Tako recimo i kad je radio skupljača Berija, ona scena kad on razbija one čaše, eto, znači on je toliko, on je spremao nešto drugo, ali onda su, mislim, jako je mnogo se pripremao za tu ulogu, on je farbao kosu crno, onda je puštao
nokat zamišljao da beli bora ima na malom prstu, samo na malom prstu jedan dugačak nokat. Tako je to i onda on čuva taj nokat i gleda kako mu raste ovaj taj nokat. Mislim, znači priprema, važno je da se veruje i da se ovaj, a ja ponekad bi rekla da, ali vrlo je važan moment sreće. On tu baš nije se ovaj sa mnom slagao i kaže, pa znaš, možeš da ne znam šta, ali ako ti ne naiđe ono baš, znaš, kaže da, ali da nisam bio spreman, mogla je sreća, ne znam šta, kako ga ovaj, da naiđe i kada se pojavi, tako da. Ja mislim da smo, da ne bi željela možda da završim, meni nije teško, ali... Možemo još malo. Pa evo, ovaj, tu bih se prosto tematski nadovezao na ovo o čemu ste govorili. Glumački brakovi prosto nisu ni uobičajena stvar. Ni ovde, ni u svetu. Ali je... I jesu i nisu. I jesu i nisu. Da. Ovaj, odnosno, mnogo su češći, samo retko opstaju. Da, tako. A imaju. Ovaj, međutim, ovdje je specifikum to što je vaša karijera prosto bila vezana za pozorište, ne, za manje više jedan grad, osim povremenih gostovanja, a Bekimova je bila vezana za ceo svet. Da. Pretpostavljam da to prosto nije bilo lako. Ni uklopiti, ne, ni održati, ni sve. Pa, nije bilo, znate šta, ovaj, znači u ono doba baš kad je to bilo kod njega veoma intenzivan taj njegov rad i tako, i onda on dođe kući, a ja znam da čovjek da može da bude kući recimo samo 15 dana ili 20, čak i manje. I ja sad mislim, naravno da mi nije lako, ja to što čujem i pročetam u novinama ili tako, i onda se mislim, sad ja za ovo malo vremena, koliko treba da budemo zajedno, da tu sad nešto njega, nešto gnjavim ili šta je znam, nije mi padalo na pamet. Mislim, meni je bilo važnije da mi budemo u jednoj, da provedemo tih jedno 15-20 dana u dobroj jednoj atmosferi, a ne sad da zagorčavamo život i on meni i ja njemu. A s druge strane, prosto ja nisam bila taj tip. Da sam bila prosto neki drugi tip, onda bi ja, ima žena koje jako znaju, ne mislim ja ništa i nikog, ovaj, niti nekom zamerame, ali ja znam kad sam pričala s nekim svojim drugaricama, kažem, pa čoveče, pa nemoj, pa samo daj ili to na drugi način uradi, kaže, to je nešto jače od mene. Ja prosto nisam imala taj problem. A onda sam još kao, kad sam tek počinjela, onda gospođa Olivera Marković, koja je stvarno bila jedna izuzetna glumica i prelepa žena i tako, onda ja pročitam u nekom njenom intervju, kaže, ja kad sam ljubomorna, kaže, ja tako poružim, da je to prosto strašno, kad ona krene možda u neke, ovaj, tako da kaže, užasno se borim protiv toga i ovaj, ne želim, nego pustim ono da malo prođe vreme, pa onda malo, kako bih rekla, i onda ipak to uradim na drugi način. I onda ja to čitam, ja kažem, stvarno, žena je u pravu, e pa neću da ružim. I tako da, mislim, ovaj, hoću da kažem, to što ste rekli, glumački brak, koji je stvarno, eto, još malo je falilo pa da budemo 50 godina, zajedno, a mislim, nismo se odmah, jedno 5 godina smo kao bili u ljubavi, iako je naša ljubav prolazila, evo tu ima i u knjizi, bili smo vrlo blizu i da se raziđemo, bile su razne ovaj, tako neke situacije, ali znači i ništa naš brak nije imao ni manje ni više nego razni brakovi koji prolaze kroz 300 čuda i bura i lepog vremena i strahovitih tsunamija, ali ako ono, kako bih rekla, ta ona konstanta, to je bila ljubav. Znači, i pored toga, sve što se dešavalo, svašta se dešavalo, ali ni jednog momenta ta ljubav nije u stvari, kako bih rekla, gubila se ili bila manja.
ona je u stvari bila prosto veća, a pogotovo onda kad su naišla, onda kad, znači, pošto sam ja pomešano dete, ja sam srpsko-hrvatska kombinacija, plus onda, znači, imamo pravoslavne praznike, imamo katoličke, ne praznike, nismo oboje bili što se tiče te vere, nego što se tiče običaja i sećanja na detinjstvo. Znači, to su ili se s jedne strane tamo mesi ne znam koji hleb, ili se pravi neka štrudel od oraha ili ne znam šta, onda dolazi druga, treća vera u kuću, a to je, ajde tako da kažem, muslimanska, isto ništa verski, nego tu je sad onda baklava pa ne znam šta, tako da hoću da kažem, kad je krenuo rat, tamo mislim, ajde sad malo se slegla ova strana, pa onda ne dam put ova, pa se ova slegne, pa se pojavi ova. Tako da smo prolazili kroz teške te periode i stalno, i to je bila jedna, da smo ste samo na jednoj strani, pa onda kad one druge dve, ne znam šta, onda se malo odmorite, a mi smo stalno bili u jednoj kako bih rekla, u jednoj patnji i u jednom doživljavanju svega šta trpi jedna i druga i treća strana. Htjela bih samo da kažem da ova druga knjiga se završila 1989. Poslije toga Bekim više ništa nije hteo da piše, zato što smatra da je 1989. je prestala da postoji Jugoslavija, koji on veoma voleo, i tako da se poslije su bili strašni ratovi i čuda kao što se sećamo, i on u ovoj knjizi i to i predviđa kako će biti u stvari strašno šta će nam se dešavati. Ali on poslije 1989. više je prestao više. Eto. Inače, vrlo interesantno da stil kojim je knjiga pisano, prvi deo pogotovo, to zaista izgleda kao štivo izgrađenog pisca, i čita se kao roman, bez obzira što obiluje faktima, kao i drugi, sama je Branka rekla, bez neke naknadne pameti. Ono što je potpuno interesantno, i koliko je tu Bekim bio prosto atipičan, uopšte ne obiluje anegdotama kakve glumci inače vole, mnogo je u njoj fakata, mnogo je priča o susretima sa poznatim ljudima, mnogo je činjenica koje se naravno ne znaju, ali nemaju onaj neki anegdotski karakter koji devalvira sve. Da. To prosto tako da, ja naravno, Bekima sam sticajem okolnosti upoznao pred kraj njegovog života na nekoj vašoj predstavi u Slovenskom dramskom, jednom prosto, ali sada kada sam se pripremao za ovo večer, sam se setio tog mog jedinog utiska, osim činjenice da upoznajem jednu u to vreme živu legendu, to je jedno od... Sad ćemo to da rešimo. To je jedno dostojanstvo koje je Bekim nosio sa ovom. I tako mu je, pogledajte ulogama, pogledajte... Ako je neko čitao, a nadam se da ćete posle ovoga imati želju da pročitate, takav je i njegov stil kojim piše. Da. Nema anegdota. I kada nešto se govori, to ima jako svoj razlog zašto je u knjizi, ima jako svoje opravdanje. Ne znam, interesantna je priča o Zoranu Radmiloviću, ali ona opet nije anegdotskog karaktera, bez obzira što tako izgleda kada... neke 82. godine, a znamo 81. šta se dešavalo na Kosovu. Da, 80. počinje to. Počinje sve to i počinje da biva jedan trend razbijanja poslastičarnica po Beogradu koje drže Albanci, u čemu se naravno u tadašnjoj jako kontrolisanoj štampi nije dalo pročitati, ali je to postojalo kao činjenica. I o tome mi smo mogli malo da pričamo, da prosto nikad, a pogotovo posle 80-ih, nije bilo lako biti Albanac u Beogradu, kako god se imalo opšte poznato ime i prezime i velika karijera. Dakle, Zoran Radmilović dolazi u Bife atelje 212 i kaže, tako, sav zadovoljan, pokazno, zadovoljan, kaže, daj mi dete čašu vode,
i neko ga pita, šta je, najao si se baklava, a on kaže, jesam, majku vam nacionalističku. Jer je zato, išao, da, evo, on recite je išao, on je išao do, onako, ali to je Zoran. Mislim, mi smo kolege, poznavala sam ga i to nije sad, da li je moguće da je to Zoran uradio, to je Zoran, on je išao tako tamo ovaj, i od, aj tako da kažem, ko zna koliko je obišao tih poslastičarnica, da im prosto pokaže svoju solidarnost i da nije ceo Beograd takav i tako, i onda naravno oni ga posluže baklavom. I onda oni kažu, šta jesi se najao dovoljno ovaj baklava, ne znam šta, i tako da, mislim, to je prosto, to je poznata priča o Zoranu. Inače, Bekim je 87. prosto dao taj, kako on sam kaže, u nekom intervju, oproštajni intervju politici, mislim, oproštajni u smislu od javnog života. Ali samo posle, a da, politici. Da, jeste u politici. To je bilo posle predstave Madame Colomb. Ko je potpuno odudarao od onoga što ste tih dana i godina mogli je pročitati u politici, setite se ovih famoznih rubrika, odjeci i reagovanja, i svega ostalog, što je u krajnjoj liniji samo doprinelo da se jedan tako veliki glumac povuče i iz života i iz karijere. Ja sam ponekad njemu rekla, pa kako to, pa jesi ti uopšte glumac, kako možeš da živiš, eto, znači moraš da dođeš pred publiku, pa nasa, hran, mislim, onu energiju koju ja imam i koju onda prenesem vama, a vi meni dajete uzvratno, vraćate mi to, od toga sam ja zdravija, meni je bolje, i u zavisnosti već u kojoj predstavi igramo, ja kažem, pa kako ti to ne fali, kako, pa daj, vrati se, pa da je možda, ali to je bilo nemoguće, naravno, da se možda vratio, zato što pozorište je, mi to znamo, evo, moje kolege i ja baš smo pričali o Bubi i Uhu, predstavu, znači, koja je imala premijeru 71. godine. Mi i dalje igramo tu predstavu. I uvek smo puni i sad su nas prebacili sa male na veliku scenu, zato što publika toliko traži. I evo, prošlog mjeseca imali smo 3, ovaj također. Mi ne možemo da verujemo, a najstariji smo tu je, znači, glavni Nikola Simić, Rada Đuričina, Vlasta Velisavljević i ja. Ostali su, naravno, svi mlađi, izmenjani ne znam koliko puta. I znači, mi dođemo umorni, ne možemo da hodamo, kiša pada, noge nas bole, ne znam šta, glava. Počne predstava, kad se sve završi, mi smo zdravi. A i mnogi u publici koji su došli možda onako bolesni ili neraspoloženi, oni sat i po su jednom u dobrom raspoloženju i meni je divno kad tako izlazimo i tu nas neko sretne, hvala nam, ili jedna ide, gospođa na štakama, hvala, meni je toliko, prestale su noge da me bole i tako. Hoću da kažem, onda pomislim ja, naravno, kad se vrti film životni i tako, onda se ja mislim, Bože, da je ostao, možda da nije shvatao i svoj poziv i sebe i sve ovo strašno što nas okružuje, treba sve to preživjeti. Ona Jan Palah u Češkoj, on se spalio, mislim, i Beka imao razne te svoje nedoumice, jer je užasno kad vidite šta se dešava, a ništa, ili ne radite ništa, ili ne možete, ili kažete, ma dobro, ovo je sad jedna grudva snega koja ide na dole i koja postaje sve veća i veća i nju je nemoguće zaustaviti. E sad, neko nešto uradi, neko nastavi da živi, a neko uradi nešto drugo. E sad, i onda sam pomišljala, možda da je ostao u pozorištu, možda ne bi se sve tako završilo, jer je još bio, kao što sam rekla, u glumačkoj snazi, igrao bi možda neke zanimljive uloge, ali ne, to ipak nije bilo moguće. To je bilo... Tako, znači, u stvari, ono što hoću da kažem,
dešava se, znate, da čovjek u životu radi jedno, naime govori jedno, a uradi druge ili živi na treći način, ili kod Bekima je kako je u stvari živeo i kako je imao odnos prema bilo čemu, tako je on i završio. Mislim da je taj završetak potpuno onako na liniji celog njegovog života. I to, i kad se pročita knjiga, onda se vidi da to apsolutno drugčije nije moglo da bude. To je prosto tako. Hoćete da pročitamo jedan isječak iz knjige? Pa ja mislim da već dosta. Mislim da. Dobro, evo, hoćete vi ili ja? Ajde, ja ću, pošto... Ja ću, samo, tu sam na neke kratke, male... Ajde, baš... evo, čekajte. Ima, kako je otkrio Vojvodinu. Aha, Široko je lišće. Vojvodina. Bog me odredio da odaberem jednu od najlepših profesija. Zahvaljujući njoj otkrivao sam lepote gradova, država, kontinenta, njihovih kultura. Nisam ni sanjao da tu na dohvat ruke leži meni nepoznata Vojvodina. Ravnica me očarala, kukuruzna polja se zelenila. Pazite, to je znači sve, to je znači kad će biti ovaj film, to će biti 80. godina možda. Prema tome toliko da znate. Nisam ni sanjao, dobro, žitna polja se zlatila, nije bilo komadića neobrađene zemlje, kuće uredne, ofarbane veselim svetlim bojama, čiste ulice i dvorišta, praznih za oko. Tek sada sam shvatio zašto se Jovan Sterija Popović Zmaj, veliki naučnik Pupin, Dušan Vasiljev baš tu rodili. Najviše me obradovalo što je nacionalno pitanje rešeno na odličan način. Table na institucijama ili poneka retka parola bile su ispisane na pet jezika. U vazduhu se osjećao duh ravnopravnosti, harmonija među ljudima. Dobro, tako samo ću vam tek po neku rečenicu pročitati. Da, evo, dobro, idem u stvari... Kaže... Možda ćeš ti da, to je sam početak, on je znači položio, postaje student pozorišne akademije. Možda ćeš ti da stanuješ ovdje kad budeš studirao, sine. Rekao mi je otac vrelog jula 1950. kad su akcijaši gradili studentski grad i autoput Bratstvo jedinstvo Beograd-Zagreb. Zaista? Evo me sada kao studenta prve godine pozorišne akademije, kako sa bratom nosi madrace i posteljinu, probijajući se na jednite jade kroz gomilu studenata. Penjemo se na prvi sprat prvog bloka, gdje sam dobio smještaj u sobi broj 114 u čuvenom studentskom gradu. Gledam kroz prozor, možda ćeš ti da staneš ovdje, sin. To je, kaže, prvi zvanični nastup, 10 modrih prstiju, predstava ruskog pisca koji će doći na premijeru. Znači, tek je, još studira. U pozorište prvi stigao Čika Milivoj, čuveni Čika Milivoj Živanović, to je stvarno bio jedan fantastičan glumac i velika zvezda tada. Posle masaže kod te tastane i tuširanja zatvorio se u svoju garderobu. Ja sam otišao u svoju kod statista, mi smo tada kao studenti bili u statističkoj garderobi. Već si stigao, iznenadio se majstor Drakče pružajući mi peškir. Tuširao sam se, obukao kostim ruskog mužika i glasno vežbao jedinu rečenicu svoje uloge. To će biti moj prvi izgovoreni tekst na srpsko-hrvatskom. Zavesa se digla, događaji se ređaju jedan za drugim. U zahuktaloj masovnoj sceni, sa tutnjavom voza i pucnjavom sa svih strana, sa visine nasipa, skočio sam kao panter do sredine scene, uhvatio Čika Milivoja za koleno i zapomagao. Ne puštajte Nikitu Jegorića! Zavesa se spustila, aplauz. Milivoj Živanović se uhvatio za butinu. Pozvao me da ga pratim i odveo me po dežurnu lampu. Svukao pantalone i rekao, pogledaj. Pokazao mi je butinu s modrim tragom mojih 10 prstiju. Sinko,
dobro radiš, ali moraš da se kontrolišeš. Jao, molim vas, izvinite, čika Milivoj. Ništa, ništa, sinko. Uradi sve to, ali blaže. Onako kobajagi, ali blaže. Ajde sad. Navukao je pantalone, potapšao me po ramenu i otišao u glumački salon. Bio sam zahvalan i za praštanje i za prvu praktičnu glumačku lekciju. Sartre. Bila je premijera komada Zatočenici iz Altone i u ono doba, naravno, dolazili su nam fantastični ljudi iz kulture i tako, i Jean-Paul Sartre je došao na tu premijeru gdje je Bekim igrao jednu malu ulužicu SS oficira isto pored čika Milivoja Živanovića. Samo za moment. Aha. Naslov je odmah uramite to i okačite na zid. Znači, posle te predstave na kojoj je bio, kojoj je prisustvovao i Sartre, ušao sam u glumački salon. Gospodin Dedinac, Milan Najvac, Karlo Bulić, Milenko Šerban, čuveni scenograf, pili su jutarnju kafu i pričali. Gde ste vi, sinoć, Bekime, zaustavio me je upravnik. Zašto niste došli na večeru sa Jean-Paul Sartrom? Čekao vas je, zbunio sam se. Pa nisam bio pozvan. Dobro, ništa, Karlo ima nešto za vas. Karlo Bulić. Kaže Karlo, izvolite, to vam je čestitka od autora Jean-Paul Sartra za vašu glumu. Radosno mi je predao bledo ružičasti kao šaka dugački karton. A na njemu je pisalo Hotel Palace, večer, šta su oni večerali, to je bio ne znam šta, steka la Marcel, langust u belom vinu, kolači, voće i kafa na kraju, 11.5.1960. original. Iznad ovog teksta nalivperom je napisano A monsieur Bekim Fekmiu avele tous felicitation de Jean-Paul, gospodinu Bekimu Fekmiu sa svim mojim čestitkama Jean-Paul. Da li razumete napisano, pita upravnik, kako da ne. Sad smesta da ste to uramili, to je velika stvar, uramite i okačite na zid, savjetuje me Karlo Bulić, moj bivši profesor šminke, maske. Kako prijatno iznenađenje, nikad po svetu nisam okačio na zid. I to jeste istina. Aha, ovo je sad već, on već u svetu. Studio de Laurentiis, izvinite, ovo su papirići koji sam... Studio de Laurentiis, snimam posljednju scenu u Rimu sa Alain Bedelom i Orgom. Iznenadno komešanje kao vojna uzbuna. Louis, reditelj, dotrčao je bez daha. Došao je Charlie Gludon. Ko? Charlie Gludon? Ne sjećaš se? Pa ko je on? Ne sjećaš se? Pa to je onaj koga nisi sačekao u hotelu Grand. Reditelj je otrčao. Evo ga dovodi visoko suvonjavog gospodina energičnih kretnji s naočarima crnog metalnog okvira. A Charlie Gludon je bio jedan od vlasnika Paramounta. To je kao, ne znam, sada vlasnik nekog najvećeg filmskog preduzeća. Da je Bekim igrao tog avanturistu. Znači, hej Bekim, you son of a bitch, zašto mi nisi čekao bar 5 minuta? A Bekim je imao preizvesnog vremena s njim sastanak, ovaj nije došao, taj Charlie Gludon, Bekim gledao na sat, kad je prošlo 5 minuta, Bekim je otišao. I naravno, toliko su vikali na njega u ekipi, pa jel ti znaš ko je Charlie, pa mi imamo, film se snima njegovom lovom, jesi ti lud? Bekim kaže, ja sam ga čekao 5 minuta, nije došao, nije ništa javio, ja sam otišao. I evo ga sad, prvi put sad vidi on tog Charlie Gludona. I ovaj mu kaže, znači, hej Bekim, you son of a bitch, znači ti kućkin sine, zašto me nisi čekao bar 5 minuta? Izvinite, čekao sam vas tačno toliko. Dobro, drugi put ću biti tačan kao kod Tita u Jugoslaviji. Nemojte, molim vas, jer kod nas možete čekati 5 minuta, 5 sati, 5 dana, ali pošto ja cenim tuđe vreme, cenim i svoje. Slušaj, kućkin sine, ispričat ću ti nešto, sad kaže Charlie Gludon. 2 puta sam imao sastanak sa predsjednikom SAD Lyndon Johnsonom. Prvi put zbog saobraćaja, zakasnio sam 30 minuta, a drugi 45 minuta. Da li znaš koja je razlika između tebe i predsjednika Johnsona? Ne znam, kaže Beka. On me sačekao, a ti nisi. Pa verovatno je gospodin Johnson znao da ćete doći, ali ja nisam. Ponovo si me prešao, kućkin sine, zaključio je Charlie i zagrlio me i otišao. Tako da,
mislim, eto, to je isto jedan, i ja kad sam upoznala to gospodina Charlija, prvo što mi je rekao, to je kako ga nije sačekao. Hoću da kažem, prosto Beka je bio takav. Šta bi sad još? Dobro, ja mislim da je ovo, da se s tim završim. Dame i gospodo, imali smo veliku čast da je večeras sa nama Branka Petrić. Imali smo, mislim, svi veliko zadovoljstvo da govorimo i da slušamo o knjizi, gde o svom životu i nekim važnim trenucima u svom životu i karijeri govori čovjek koji je obeležio svoje vreme, u kome smo svi toliko puno znali i za koga smo mogli da kažemo, jer je vreme to omogućavalo da je pripadao svima nama. Kada je, nažalost, počelo da dolazi vreme gde su počeli da nas dele na naše, njihove, obično oni koji su pripadali svima nama, više nisu pripadali nikome. I to je on. Tekin je tada začuta. Vama puno hvala. Nekoliko primjera knjige imate ovde, možete, ako želite, da ih kupite. Branka i ja vas pozdravljamo i vidimo se na... Hoću samo i da bi završila. Znači, pošto je on naravno i dao bezbroj intervju, ali s druge strane, na tolike nije pristao, a pogotovo od kad se povukao. I onda, kad god dođu novinar ili kad razgovaraju sa mnom, uglavnom me pitaju o njemu. Ja samo, i ja sad kad gledam unazad, ja uglavnom samo o njemu pričam. I onda samo... onda sam mu rekla, ma neću, znaš šta? Naravno, tad je još ohoho bio, dobro i živi, tako? Ja kažem, znaš šta, neću više, dosta je. Dosta je celog života, sad gotovo, nema više gotovo. Međutim... Hvala vam.